Na osnovu ovih mojih pokreta, da li možete da pogodite gde sam? A sad? Na jugu stari grad, gde palme prave hlad, i putem karavana idem kambilama. Severna Afrika, besa kupatikama, jer po Sahari garim kvad. Oficijalno sam skinuo majicu u decembru, što je čudno, nisam u Aziji, sad Južnoj Americi, nego jako blizu Srbije. Tako da možete da dođete i u Tunis u decembru, da prekratite malo zimu. Potpuno drugačije od severa zemlje gde su letovališta, nalazimo se u pustinskom delu Tunisa, u gradu Tozeru. Evo, kupujemo urme, kilo je oko 2 i nešto manje od 3 evra. Tunis je jedan od najvećih proizvođača i izvoznika urmi na svetu, a baš oko Tozera, koji je prestonica oaze, raste najveći broj urminih palmi. Srbija. Ovaj grad je izgodna baza, odakle se ide antičkom rutom karavana, na obroncima planine Atlas i Sahare, koji je, osim po urmama, poznati po tepisima, srebrnom nakitu i pustinskim miražima. Došli smo u Žbiku. To zvuči kao da je Ajsnik Rutin izmislio neku reč. I sad ćemo da vidimo njihov stari grad, koji je star tipa 1000 godina. Milan. Sada je Milan Arabic. Yes. Name Arabic Milan. Bien silver. Original. Žbika ili Šebika je jedan od tri stara grada koje smo posetili, pored Midesa i Tamerze, i sva tri su napuštena 69. godine. Iako mnogi veruju da je uzrok rečna poplava, zapravo materijali od kojih su građene kuće nisu mogli da izdrže kišu koja je padala 22 dana, što vrlo nije karakteristično za jug Tunisa. You're not fat. Kroz ovaj suvi predeo idemo ka našoj prvoj oazi. Ovo su inače obronci Atlasa, nisu toliko visoki kao u Maroku i Alžiru. Je rizično. Verovatno ćemo ići tamo onim putem. A, dok ja kupujem kamen, odoša mi ljudi. E da, drago kamenje razno ima, a zadržalo me je i što sam u jednom trenutku čuo frulu i vrlo hipnotisano ostao da poslušam. Oaze ove regije su prvobitno koristili Rimljani, a kasnije u 14. veku od planinskih izvora napravljen je sistem za navodnjavanje, što je dosta pomoglo u agrokulturi. Sto voda pa čuje. O, stvarno predobro. O, vidi ti Marka. Kako ću da te slikam odavde? Da vas upoznam sa gospodinom, moram časkom da skočim na drugu lokaciju da vas uvedem u priču. U Tunis sam došao sa Markom, gospodinom sa izuzetnog puta, i sa Sofijanom. Sofijan je iz turističke organizacije Tunisa. Sofijan nas je pozvao na ovo putovanje i sa njegovim vozačem smo 10 dana obilazili Tunis. Jako srdačan čovek, mnogo smo ga zgotivili, vrhunski nas je ugostio i proveo nekim delovima koje turisti ne stignu da vide, tako da ima super lokacija, bit će i u ovom i u narednih par vlogova iz Tunisa. Vidi ovu pećinu, šta je ovo? Kako čudan pustinski kon, ima grbu i bez vode živi u pustinji on. Pređe 100 km bez da vodu proguta, onda pije 130 L za 10 minuta. Camel. Takođe su vrlo temperamentne životinje, ne trpe ništa što im smeta i kada bi im jahanje smetalo, ljudi ne bi mogli da ih jašu, ali naravno ne bi trebalo da nose veliki teret i osim nege, kameli treba i dosta odmora, tako da u turističkim mestima ako vidite da svi jašu jednu kamilu, jasno vam je da to nije okej. E, idemo da vozimo kvadove! Ovako će sve vreme. Pa ne znam. Ja mislim da će da... Da galopira malo. Pa ne znam da galopira, ali... Gledaj. A? Gledaj negde levo. Zveruju levo, desno. Switch.
sat vremena. What the fuck? Šta misliš, na koliko smo u nadmorskoj visini? 3 metra. 3,5 metra. Kako je to smešno životinje i faca koje pravi ono. Šta zajeva? Spavaju se. Pa možda umorno vidi kako vreme, neko nikako. Evo ga ovo vozilo, ne, nije kamila. A to? A nije kamila? Šta? To bi mogli da letimo na ovome. Ali pista mu je isto super. Nazad u bazu, u Tozer i staru Medinu iz 14. veka sa tradicionalnom arhitekturom, ali i ovom novijom sa dekoracijama od ciglica. Jedna zanimljiva priča o vratima u Tunisu. Palmino drvo, što znači da bi tu trebali siromašni ljudi da žive, pošto ovi bogati imaju od masline drvo. I ako imate dve ove kvake, kuke, kako se ovo zove već, to znači da ljudi nemaju dece, dok ne stave ovu treću kvaku koja je za decu. Sad ćemo da čuvamo njega šta kaže o tome. And the woman, look, the noise is too different. You know, children coming. Pravougaoni oblik, dakle, to nije ništa sveto, to je neka radnja. Dok je ovde za džamiju, ali nije džamija, nego je prolaz ka džamiji. I to ka 1, 2, 3 džamije, ovde imate prolaz ka jednoj džamiji. Dakle, sve obeležavaju. Na Tozer pijaci, gde smo uzimali urme, ima svačega, cene su jako povoljne. Naprimer, kilo nara je 70 centi. U Srbiji praktično za te pare ne možete ni jedan nar da dobijete. Ima i malo skupljih stvari, kao što su tepisi, ali kad shvatite da su ručno tkani i da su od kamilje dlake, onda je opet povoljno. Ovo je farbano prirodnim bojama, dakle ovo je kana, može da se pere i neće boja da se spere. Početna cena mu je, šta je rekao za ovoj veliki? 130 evra, mislim, dosta je. Za ove male, nešto upola manje, verovatno 70. Kupio sam tepih. A pošto nisam imao mnogo mesta za tepih, morao sam i kofer da kupim novi. Marketito. Ako gledamo mapu, ja sam u vodi. Ovo je najveće slano jezero u Sahari, koje kad promenim izgled mape presuši, a i u realnosti je tako, jer može da se pređe peške ili kolima, čak su i napravili put na sred jezera, jer što bi trošili pare da put ide okolo. Pa šta ti radiš tu? Nešto baš izgleda čudno, jako kao vudu lutkica. Nekada je ovde bilo krokodila, ali su istrebljeni. Sada ako imate sreće, možda vidite flamingose ili mačke. Nema nikog, baš i čudno. Preglasni koraci. Da se krcka so pod nama. Evo, nema refleksiju. Voda, druže. I dalje mi nije jasno, možda zato što je koncentracija soli u vodi nekoliko puta veća nego u moru, pa eto, ali svakako osim soli, tu su i minerali, pa u toj kombinaciji nastaju kristali u raznim bojama. Kada se kristali formiraju oko zrna peska, uz prisustvo minerala, najčešće gipsa i barijuma, stvaraju se ovakve formacije, na oblik utiče i vetar, ali i kiše, a kako je vrelo u pustinji, voda brzo ispari i ostavlja ovaj oblik ruže. U nastavku rute antičkih karavana kroz pustinju nailazimo na divlje kamile, koje koliko god sporo išle, nismo mogli da ih stignemo. Evo, kaže, velike kaskade, levo. Velike kaskade lokalci nazivaju i viseći balkon nad Saharom i to je zapravo ne tako fascinantan vodopad. Izgledat ćemo se nagledati ovih pustinskih ruža. Opa! Znaš šta ja preskačem ove kanjone, šta se dešava, zašto to mora? Mora jer turizam nije razvijen u ovom delu Tunisa, plus smo išli baš van sezone. A mi smo i onako došli da istražujemo ovde u decembru da bi vam rekli kako, šta da idete na leto da vidite. Gde je ovde ovaj sokobanjanin? Treba imati na umu da je njima voda wow, jer smo okruženi Saharom, ali nama ovo ništa nije posebno, pa idemo na nešto posebnije.
Došli smo do kanjona, pogledaj kako ovo izgleda. Inače, mesto se zove Midez i to je granica sa Alžirom, sad smo je prošli. Hteli smo da se slikamo, ali rekao je Sofijan da nisu baš prijateljski nastrojeni. Ovo je toliko predobro. Znači, zato što su krive linije i nekako ti je čudno da hodaš ovako. Kafa sa pogledom. To je dobar pogled. A stigle su i urme. I hlepčić neki jedemo, a vidiš, ovo neuslov, nema tanjir. Nego na stolu tako. Da, okej, ovdje nema mnogo prostora. Evo ga dno kanjona. Ima malo vode, ali presuši to sve. Retko kad pada kiša. Dobro, vlažno, ali što je boja ovako? Kanjon je dubok 60 do 80 metara, a formiran je 90 miliona godina. Inače, ova oblast je bila centar berberskog otpora arabizaciji, tako da su se tu zadržali oni čistokrvni berberi. Ovo je simbol berbera. Ima raznih simbola zapravo. I ovo isto, i ovo isto. To je rimski naziv za ovu skupinu plemena. Berberi je nastalo od varvari i zapravo je pogrdan naziv. Oni sebe zovu imazigeni, u prevodu slobodni ljudi. Pršće tu malo, ali to je to. Ima neka brana, dalje ne mogu. Patike sam isto usvinjio. Danas berbera u Tunisu ima samo oko 50.000, dok recimo u Francuskoj živi oko 2 miliona ljudi tog porekla. Naprimjer, Edith Piaf je imala berbersko poreklo. Nešto u čemu danima uživam je to što nema uopšte turista. Dakle, sami smo na ovakvim lokacijama. Ali pre svega nisam video da neko iz Srbije je bio u ovom kanjonu. Ljudi trebaju stvarno da saznaju za ovo mesto jer je predobro. Ovde su i ostaci antičkog Midesa, grada koji je sagrađen na litici kao prva linija odbrane od vizantijske vojske i zanimljivo da su koristili ogledala da upozore dolazak neprijatelja. Sad sam pričao sa nekim lokalcima, kažu 2-3 godine nije pala kiša. Znači, haos. Kako onda ovo raste? Kako onda ove palme, stvarno najbolja biljka na svetu? Em urme, em kao lepa je biljka, em pravi se salata od kore palme, najbolja biljka na svetu. Lekovita, svašta. Jedino što je ružno kod palme je što ružnu senku baca, sve ostalo je kidanje. Evo nas u oazi. O, nar. I to je raspuknut nar. Cela oblast Ozer, zajedno sa tri oaze, ima preko milion stabala palmi. Muslimani smatraju da ih treba jesti u neparnom broju. Sofijan kaže da bi on, na primjer, jeo 5 komada, zbog broja molitvi u danu. Gle ovde ruže koliki su. Definitivno da je Sahara predeo sa ovim ružama, ali možete ih naći i u meksičkim pustinjama. Sahabna. Pogledajte, našli su ovde u okolini fosile, kosti dinosaura. Ovde je pronađena jedna vrsta Tatooine-e, ne mešati sa gradom Tatooine-om, koji je bio inspiracija Lukasu za Star Wars. Inače, Star Wars vlog imate na kanalu, a uskoro još videa iz Tunisa. Napušteni grad, pa malo Kairuan, i Jupiterov hram, ma mandarine i nar. Severna Afrika, bez sakupatika, ma sledeći vlog je Vatikan. Aj, aj, aj.